Ćao, na kanalu ste, ja mogu biti lepa. Danas Glam Box, otvaranje, jedva čekam da vam pokažem. Ja sam već otvorila sve, prevrnula, nisam mogla da izdržim. Svašta unutra ima, već znate sigurno, svi koji pratite YouTube znate šta je Glam Box kutija, košta 1300 dinara, bez poštarine, unutra dobijete proizvode koji su dosta vredniji od ove cifre. Ja sam dobila jutros i stvarno sam oduševljena, već sam sve probala, mogu vam, mislim nisam sve, ali većinu stvari, i mogu vam reći da sam zaista oduševljena. Inače, lepo je upakovano i ova kutija posle može da se iskoristi za neki nakit, za neku drugu šminku, zaista je super stvar za taj novac. Evo vidite kako izgleda kutija, unutra ima svašta nešto. Prvo što ću vam pokazati, to je ono što me je najviše oduševilo, u stvari nije najviše, sve me oduševilo. Ovo je taj parfemčić Dolce Gabbana, Dolce se zove, parfem je fenomenalan. Ovo je taj tester, ali je tester sa pumpicom, znači ne morate otvoriti ovo gore, nego samo špricnete, evo ovako. I zaista je, mnogo je lep, cvetnije. Sad ću da vam kažem šta piše o njemu. Ovo je, sad ću da vam kažem, Dolce Gabbana, cvetni miris sa papajom, belim narcisom, lokvanjem i neke divlje ruže, neka afrička ruža, i zaista je ovaj parfem boli glava. Ja sam baš razmišljala koji bi parfem mogla neki sledeći put da kupim, kupit ću ovaj, dali su mi ideju. Odlično je zaista. Idemo dalje. Da, dobila sam ovaj neki kao eliksir, isto je ova kesica promo, unutra se nalazi, sad ću da vam kažem, čekajte sad, da, ulje za kosu u stvari. To je konoplje i argan, neguje, omekšava, štiti, daje sjaj, brzo upija, ne masti kosu, skraćuje vreme sušenja kose, ne sadrži paraben i veštačke boje. Baš ću da probam, ovo nisam sad probala, vidite kako je to zalepljeno na ovom kartončiću, i ovo košta, sad ću da vam kažem, 2560 dinara, znači ta velika bočica košta 2560 dinara. Da, zaboravila sam da vam kažem da je ovaj parfem Dolce Gabbana, Dolce Rosa, košta 11.500. Idemo dalje. Dobila sam dva isto ovako ove kao promo kesice. To je Max Factor, to je neka krema sa silikonom, ponaša se kao hidratna krema, pruža dosta hranljivih sastojaka i smanjuje nedostatak, kao nešto otprilike kao BB krema. Ovo ćemo sada da probamo odmah. Evo ja ću da... Da, to je kao puder. Puder koji bi trebao da smanji nedostatke. Sad ću da skinem naočare. Ja nemam ništa od šminke namerno da bi vam pokazala. Dobro, možda je za moje lice ovo malo žućkasto, verovatno neka druga nijansa, ali baš ću da vidim kako će da se ponaša dok budemo pričali. Znači, Max Factor, evo vidite, to je ovo. Znači, neka silikonska formula za lice i da sakrije nedostatke. Mislim da je sasvim ok. Idemo dalje. Probat ću bez naočara. Drugo što sam dobila sam melem namenjen intenzivnoj nezi. Hidrira, vlaži, omekšava suvu kožu, koristi se na koži, sluzokoži,
i ne sadrži konzervanse, ne sadrži ništa što je štetno i ovo je 300 dinara. Ja sam dobila ovde pravo pakovanje, znači 10 ml, 300 dinara. Evo vidite kako je taj melem. Sad ću da otvorim i njega nisam otvorila. Sad ćemo da vidimo. Da, vidite kako se... Da, verovatno je odličan za usne. Nešto ovo neće. Neće. Otvorit ćemo posle. Evo ga. Da, evo vidite. Mnogo lepo miriše. Onako, baš nežno i deluje baš kao lekovito, onako na neke travke i biljke. Znači, melem. Idemo dalje. Drugo što sam dobila, ovo je neka Dermolab krema. Dermolab krema, to je dnevna krema sa zaštitnim faktorom, dubinski prodire u kožu, hidrira, otklanja bore i fine linije. Evo Dermolab, inače ova krema košta 1000 i skoro 800 dinara. Ja sam dobila, znači, tu malu kesicu za probu. Pretpostavljam da je dobra, nisam probala, ali ako bude bila dobra, ću vjerojatno kupiti pravu kremu, pa ćemo o tome pričati nekom drugom prilikom. Ovde sam dobila i taj katalog o tom Dermalabu. Unutra ima sve šta imaju u ponudi i mogu vam reći da ima, znači, puno stvari. Ima serum protiv bora, fileri za bore, tretman za da se hidrira koža, onda ne znam, noćni kremovi, serumi, samo da imamo što ima još zanimljivo. Mleko za čišćenje, ima tonik, losion, peeling, ima svašta ovde. Nje vodica za čišćenje lica, znači to je na nekoliko strana njihov katalog i pretpostavljam da su ovo dobre stvari. Ovo je Deborah. Tako da verovatno ću uzeti nešto od njih da probam ukoliko mi se bude svidela ova kesica dole. Dobila sam neki voucher. Voucher je da posetim i da lajkujem stranicu Marrakeš sa 2R Srbija. Ukoliko lajkujem i posetim tu stranicu, imam popust na njihove proizvode 500 dinara, važi do 1.5. Eto, idemo dalje. Da, dobila sam ovde isto katalog. Ovo je BioBody, neka firma iz Pariza, i dobila sam njihovu kremu. Njihova krema je u pravoj veličini, pretpostavljam. Sad ću da vam pokažem. Evo, krema izgleda ovako. Sad ćemo da vidimo. Namazat ću. Baš je lepo. Lepo miriše, nežno i nije masna, predivna je, zaista. Baš je lepo. Ta krema je inače za smanjenje nadutosti, hidrantna je za normalnu i kombinovanu kožu, štiti kožu od slobodnih radikala i otklanja tamne kolutove oko očiju. Meni je ovo preko potrebno za ove moje ispod od posla. Inače, ova BioBody, znači krema sa ekstratom krastavca, sa vitaminom E, podstiče stvaranje kolagena, zaustavlja starenje i štiti kožu, reguliše lučenje masnoće, sužava pore, hidrira, smanjuje nadutost, inače košta 1020 dinara. Znači, samo ova krema košta 1020 dinara, a ja sam platila ceo paket 1300.
tako da sam već na dobitku. Počela sam ovom katalogu i ovaj katalog isto sadrži dosta preparata. Ono što je meni najzanimljivije ovde je taj neki peeling za lice koji greje, uglavnom dubinski čisti pore, 75 ml. Ima ovde jako puno zanimljivih stvari. To je to. I za kraj sam ostavila, dobila sam Bioten za skidanje šminke oko očiju. Ovaj Bioten inače košta 250 dinara, 125 ml. Ja sam ovde dobila pravo pakovanje. Ovo je namenjeno samo za predelu oko očiju, otklanja vodootpornu šminku, na bazi je badema, neguje trepavice, neguje kožu oko očiju, sprečava dehidraciju, ne sadrži parabene, parafin i veštačke boje, pre upotrebe se promućka. Znači, to je što sam dobila u mom prvom glam boxu. Inače, ovaj glam box ću dobijati svaki mesec i onda ćemo pričati o njemu svaki put. Radujem se svemu što sam dobila. Da vidimo ovaj puder. Mislim da je okej. Nije mi zamastio i sušio mi onako tamo gde treba. Nemam zamerke. Max Factor. Evo vidite. Kao bebe krema. Eto, to je bilo to. Prijavite se na moj kanal ako vam je ovo bilo zanimljivo. Ako nije, opet se prijavite jer će biti još zanimljivije. U svakom slučaju se prijavite. Ćao, ljubim vas!